Ćao drugari, danas ćemo pričati o smešama i rastvorima. Mašo, vidi šta ti nosim. Divno, Medo, šta si to pripremio? Ovo je smeša povrća. Sastavljena je od raznih vrsta povrća koje imaju iste osobine kao i pre mešanja. Jeste, Medo, upoznali smo materijale i njihove osobine. U prirodi se materijali najčešće nalazi u obliku smeše. Smeša je mešavina dva ili više materijala gde svaki materijal zadržava svoje osobine. Smeše mogu biti sastavljene od čvrstih, tečnih i gasovitih materijala. Smeše su vazduh, voda, mleko, zemljište, čaj, čokolada. Vazduh je smeša različitih gasova, azota, kiseonika, ugljen dioksida i drugih sastojaka. Voda je smeša čiste vode, kiseonika i rastvorenih minerala. Zemljište je smeša kamenčića, peska, gline, lišća, humusa. Humus je plodno zemljište na površinu zemljine kore. Smeše su i mleko, čaj, čokolada. U smešama svaki materijal ne menja svoja svojstva. Sastojci smeše se mogu razdvojiti različitim postupcima. Postupci za razdvajanje smeša su odlivanje. Odlivanje možemo recimo odmojiti smešu vode i peska. Ako u jednoj posudi imamo smešu vode i peska, pesak će se taložiti na dnu posude i odlivanjem vode iz te posude možemo odvojiti pesak od vode. Postupak za razdvajanje smeša je i ceđenje. Ceđenje možemo također razdvojiti smešu vode i peska. Ako imamo u jednoj posudi smešu vode i peska, uzmemo drugu praznu posudu i na nju stavimo gazu i preko gaze sipamo smešu vode i peska, voda će otići u posudu, a pesak će se zadržati na gazi. Sledeći postupak za razdvajanje smeša su filtriranje. Filtriranje možemo da razdvojimo smešu zemlje i vode. U posudi imamo smešu zemlje i vode, u levku imamo filter papira, ispod levka se nalazi prazna posuda. Kada smešu vode i zemlje sipamo u filter papir će propustiti vodu u donju posudu, a zemlja će ostati na filter papiru. Sledeći postupak je ručno razdvajanje. Možemo razdvojiti recimo klikere u odnosu na njihovu boju. Sledeći postupak za razdvajanje smeša je privlačenje nekih sastojaka smeše magnetom. Recimo, ako imamo smešu peska i metalnih opiljaka, toj smeši ćemo primaći magnet i on će privući opiljke i na taj način ćemo razdvojiti opiljke od peska. Imamo i postupak za razdvajanje smeša koje se zove isparavanje. Ako u jednoj posudi imamo smešu soli i vode i onda tu posudu zagrevamo, šta će se desiti? Voda će ispariti, a ostaće sol. Deco, u vodu sam dodao šećer. Znate li šta se desilo? Šećer se istopio i dobio sam slatku vodu, to je rastvor šećera u vodi. Mešavina u kojoj se jedna materija rasporedi ravnomjerno kroz drugu naziva se rastvor. Materijal koji se rastvara u vodi naziva se rastvarak, voda rastvarač, a ono što smo dobili rastvor. Čvrsti, tečni i gasoviti materijali se različito rastvaraju u vodi. Rastvaranje čvrstih materijala u vodi. Ogled broj 1.
Ako uzmemo 4 čaše i napunimo ih sa vodom, zatim u jednu čašu dodamo so, u drugu šećer, u treću pesak i u četvrtu staklo. Promešamo i sačekamo da vidimo šta će se dogoditi. Šta se dogodilo? Možemo da zaključimo da neki čvrsti materijali kao što su šećer i so dobro se rastvaraju u vodi, a neki poput peska i stakla se ne rastvaraju. Brzinu rastvaranja čvrstih materijala ćemo povećati ako usitnimo materijal, ako mešamo u toku rastvaranja i ako zagrevamo u toku rastvaranja. Rastvaranje tečnih materijala u vodi, ogled broj 2. Ako uzmemo 3 čaše sa vodom, u jednu sipamo sok, u drugu sirće, u treću ulje i promešamo, šta će se dogoditi. Možemo da zaključimo da neki tečni materijali kao što su sok i sirće se dobro rastvaraju u vodi, a ulje se ne rastvara u vodi, već pliva po vodi jer je lakše od vode. Rastvaranje gasova u vodi. Vazduh se delimično rastvara u vodi. Rastvorljivost gasova se smanjuje sa porastom temperature, zato se pre ključanja vode vide mehurići vazduha. Evo i zadaci za vrednovanje vaših postignuća. Ulje se dobro rastvara u vodi. Ne. Voda je smeša. Da. Rastvorljivost gasova se povećava sa porastom temperature. Ne. So od vode u rastvoru vode i soli možemo odvojiti isparavanjem. Da. To bi bilo sve za danas. Ćao drugari, do skorog viđenja.